Renegio, Bela griva. Prva glava, Čergari. Voda i dalje opada, pomislio je Folko. Dečak je osetio kako njegov stari crvotočni čamac struže po blatnjavom dnu. Ulazio je u opasni prolaz koji vodi između blatnih ostrva. Folko je dobro poznavao sve vodene puteve močvare Kamarge. Močvara je bila njegova svojina, njegova divna zemlja. Često bi uveče kao danas odlazio u močvaru sam u čunu dede Euzibija u želji da je što bolje upozna. Oseća se kao kraljević koji obilazi svoje kraljevstvo. To ogromno prostranstvo plavog neba i mirnih voda pripadalo je njemu, Folku. Dečak je bio visok i mišićav za svojih 12 godina. Uspravljen u zadnjem delu čamca, opirući se čvrsto bosim nogama o ivice dasaka, Folko snažno zabi motku u mulj. Prošao je prstima kroz kosu, koja mu je oštra kao šiblje padala na oči i lice obliveno znojem. Zatim je, naslonjen na motku, poterao čamac iz sve snage. Čun najzad izbi iz gustog ševera. Sada je bešumno klizio po sivoj vodi. Folko je bio srećen. Išao je prema dnu močvare ka velikom kopnu koje ga je uvek privlačilo. Tamo su, usred pašnjaka, u punoj slobodi živjeli čopori divljih konja. Folko bi ih ponekad ugledao kako jure u oblaku peska i sunca, dok im veter nosi grive. Folko je često sanjao o ovim divnim konjima. Deda Euzibio je želeo da mu unuk, kao i on, bude ribar, ali Folko nije hteo da bude ribar. Želeo je da postane gardijan, jer, mislio je on, nema lepšeg zanata od zanata gardijana. Čovek je celog dana na konju, juri i traži krda crnih bikova, hvata i kroti divlje konje. Dan je tamneo. Na posivelom nebu jato plamenaca lagano je ostavljalo ružičast trag. Velike ptice nestajale su u oblacima zlatastim od sunca koje je zalazilo. Prohladni vetar povijao je trsku. Za nepun čas spustit će se noć. Folko odjednom opazi da ga njegov čamac nikada nije tako daleko odvukao od kuće. Bilo je krajnje vreme da se vrati. Utonuo u sanjarenje, dečak je potpuno zaboravio da te večeri nije otišao sa malog majura da bi ovako nasumice tumarao močvarom. Deda Euzibio mu je stavio u dužnost da pokupi mreže za hvatanje riba koje su njih dvojica postavili nekoliko dana ranije. Ako dobro zapnem, imaću i za to vremena, pomisli Folko. Jednim zamahom motke skrenuo je čamac. Čamac je bio težak. Voda je u njega prodirala kroz crvotočne daske. Dopirala je dečaku do članaka. Trebalo je da se zaustavi i izbaci tu vodu starim vedrom u koje je stavljao uhvaćenu ribu. Folko potera čamac ka obali i namesti motku na ivicu čuna da bi ga zadržao u travi.
Te večeri ga je slučaj doveo na kraj močvare i naterao ga da se zaustavi na mestu gde je gusto žbunje skrivalo ravnicu. Slučaj je pomogao Folku da mu se ostvari san. Držeći u ruci vedro izvaljena dna, dečak je klečao u čamcu. U tom trenutku učini mu se da u ševaru čuje lak šum. Sigurno neka životinja koja je došla da se napoji. Možda mrka vidra, čiji je podrugljiv pogled tako često imao prilike da opazi. Posle toga se nije ni jedan list pokrenuo. U velikoj tišini večeri čuo se samo blag šum vode koja je udarala o bokove čamca. A onda je Folko odjednom ugledao tu, sasvim blizu, pomalo nejasnu sliku koja se odražavala na površini vode, blago ustalasane i blistave kao ogledalo. Na ovom ogledalu ocrtavala se bela prilika sa dva nežna uha i dva velika tamna oka koja su se otvarala i ponovo zatvarala. Zadržavajući dah dok mu je srce snažno lupalo, Folko se lagano podiže. Rukom je pažljivo razgrnuo trsku. Istog trenutka slike je nestalo sa vodenog ogledala, a zatim se pojavila ponovo, neverujući očima, izduživši svoj suvonjevi vrat, Folko je najzad ugledao divno ždrebe. Ogledalo se u vodi. Konjić je, bez sumnje, prvi put gledao svoju sliku u vodenom ogledalu močvare, a onda dete divljih konja prvi put ugleda dete ljudi. Ždrebe naglo podiže glavu, a pramen bele grive koji mu je visio na čelu zaleprša na vetru. Dugi drhtaj pređe preko kratke dlake njegovog neokaljanog plašta. Plašta beloga kao sneg, od grive do repa. Uznemiren i iznenađen, konjić je podrhtavao na dugim nogama, vitkim kao vretena, ali nije bežao. Stajao je nepomično pred dečakom. Pogledi im se sretoše. Folkov zanesen osmeh kao da je opčinio mladu, plašljivu životinju. Ždrebe je širom otvorilo svoje blage i pomalo tužne oči. Konji tako gledaju čoveka kad ga dobro poznaju, kad su mu prijatelji. Onda pokušavaju da s njim razgovaraju, šireći nozdrve, dok im gubica blago podrhtava. Uzbuđeni dečak bojao se da ne uplaši tog divnog malog konja. Nije smeo ni da se pokrene. Najzad se osmelio. Nagnuši se, on sasvim lagano pruži ruku, stidljivo pokušavajući da pomiluje konjića. Istog trenutka sinu plamen u ogromnim očima ždrebeta. Ono poskoči, naglo se prope, a zatim se jednim skokom sagnute glave baci u trsku. Folko je bio zadivljen. Činilo mu se da je sve to bio samo san. Divna bela prilika je iščezla. Dečak se popne na obalu. U raskvašenoj zemlji ocrtavao se trag majušnih kopita. Folko se prikradao kroz trsku. Na mrko-crvenoj ravnici oko 20 stopa dalje stajala je visoka kobila vitkih bokova, bela, obavijena dugom srebrno-sivom grivom. Pasla je krećući se lagano i zubima kidala čitave bokore trave.
Pored nje je pomamno poskakivalo njeno snežno-belo ždrebe. Folko se približi. Više nije mislio na vreme, na veče koje se spuštalo. Bio je veoma daleko od majura dede Euzibija. Bosonog nečino se kretao po pesku. Ali kobila je osetila da joj se neko približava. Ona zaraz zadozivajući ždrebe koje se istog časa vrati u galopu i pripi uz njene sapi. Kobila će pobeći, pomisli Folko. Znao je da su divlji konji veoma nepoverljivi i ne dopuštaju da im se čovek približi. Na svoje veliko iznenađenje, Folko opazi da kobila nije bila uplašena. Ona se čak nekoliko koraka približi dečaku. Zatim zastade, posmatrajući kako joj prilazi. Lepotice moja, reče Folko, ti me se ne bojiš? Bio je sada već sasvim blizu. Kobila ispruži dugu belu glavu njušeći dečaka kao da hoće da obrsti pramenove njegove nemirne kose. Mir, lepotice, dopusti da te milujem. Folko je zavukao prste u svilastu grivu. Kobila je priklonila glavu do dečakovog ramena. Ali Folko je želao da pripitomi lepo ždrebe. A ono je bilo isto toliko divlje koliko je njegova majka bila krotka. Ždrebe se neprestano ritalo. Pokušavalo je da ga ugrize, još uvek priljubljeno uz majčine sapi. Da bi ga umirila, kobila mu je lizala nozdrve. Pa ipak, konjić je kao da je privlačio Folkov glas, glas nežniji i od milovanja. Mir, bela grivo, mir, bela griva. Ovo lepo ime navrlo je odmah dečaku na usta. Ime na koje će ždrebe umeti vrlo brzo da se odazove. Ne boj se, ja ću se vratiti, bela grivo. Vratit ću se uskoro da te vidim i nas dvojica bit ćemo prijatelji. Imao je samo toliko vremena da se vrati na major pre no što padne noć. Folko je jurnuo na obalu, uskočio u čamac, zarinuo veslo, a onda je snažnim zamahom poterao čun natrag. Nije ni slutio da su ga izdaleka pratila dva čoveka. Dobro skriveni u česteru, čekali su da se dečak udelji. Bila su to dva čergara, konjokradice. Folkov čamac prođe nedaleko od njih. Siguran si da nas nije video, reče sasvim tiho mlađi čergar sa zlatnim halkama u ušima. Svega se plašiš, čak i jednog derana, podsmehnuo se drugi, stariji čovek preplanula lica i potpuno sede kose. A ako je dečak sa manade? Ne, reče stariji. Kuća vlasnika manade udaljena je čitavu milju. Nalazimo se usred močvare. Dobro poznajem ovaj kraj. Prošao sam ovuda pre godinu dana. Video si i sam, Pedro. Imamo sreće. Kobila nije plašljiva. Dozvolila je malom da joj se približi. Možda ga poznaje? Ne, reče stariji čergar. Znači da su je ljudi već jahali. Sasvim je sigurno, Pedro. Biće mnogo teže otresti se ždrebeta, reče čergar sa zlatnim halkama. Za ždrebe ću se ja pobrinuti, Pedro, posmeknu se stari. Imam iskustva. Ti samo pripremi zamku i daj mi konopac. Znaš li šta treba da radiš? Znam, ali pogledaj, rekao bih da je kobila uznemirena. Njuši vazduh,
Ili moguće je da je ona nanjušila? Nema opasnosti, Pedro. Vetar duva u suprotnom pravcu prema močvari. Noć će se brzo spustiti. Kobila će hteti da se pridruži svom čoporu. Nemamo vremena za gubljenje. Idem da savijem žbunje, reče mlađi čergar. Da, ti ostani, što dalje? Sakri se i budi spreman da kobili preprečeš put. Ja ću otpuzati do onog šumarka, vidiš li ga? Dakle, jesi li razumeo? Čekat ćeš me ovde. Ja ću uplašiti kobilo i uhvatiti ždrebe pre nego što ona opazi da ono više nije pored nje. Onda ćeš joj obaviti zamku oko prednje noge. Kobila će se spotaći, a onda je naša. Hajde, Pedro, dečak je sad već...